dobrodošli na program Naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i sa velikim zadovoljstvom bit ću vaš domaćin sve do podneva. Naravno, kao i svakog 19. decembra i ovoga želimo da čestitamo, kako ja u svoje lično ime, tako u ime čitavog kolektiva, dakle svih zaposlenih na našoj televiziji, krsnu slavu svima onima koji slave Svetog Nikolu. Dakle, provedite ovaj dan u miru, u blagostanju i nekako srećni ostajte i slavite još dugo, dugo. Eto, to su naše želje. Nešto kasnije ćemo imati kratak prilog upravo o ovoj slavi. I Sveti Nikola je slava koju slavi najveći broj Srba, tako da možemo da kažemo da je to i najveća srpska slava. Eto, poštovani gledalci, zaista jedan lep, blag dan i tako ćemo ga provesti tokom čitave emisije. Iako ćemo pričati o nekim važnim događajima i dotaći ćemo se važnih tema koje se tiču naše države. U svakom slučaju pričat ćemo i o Kosovu i Metohiji, ali o tome nešto kasnije ću vam otkriti ko su moji gosti danas. Nešto hladnije danas nego juče. Danas u Srbiji maksimalna je dnevna temperatura 4 stepene, dakle najtoplije danas u Negotinu tokom dana. U Subotici maksimalna dnevna 1, Novi Sad 1, Beograd 1, Kragujevac takođe 1, Loznica 3, Užice i Niš 0, Negotin, kao što rekao, 4 stepena. U Sjenici najhladnije minus 1, Vranje 0, i Priština 0 stepeni. Ujutru slab i umeren mraz, tokom dana umereno i potpuno oblačno i u većini dana suvo. Samo se u petak i subotu očekuju slabe mešovite padavine, kiše i snega. Najviša dnevna temperatura ispod prosečnih vrednosti od ponedeljka malo toplije. Eto, čuli ste podatke o vremenu, odnosno kakvo nas vreme očekuje do kraja današnjeg, ali i narednih dana. Listamo dnevnu štampu na samom početku, a odmah nakon listanja štampe pridružit će mi se gospodin Vladan Glišić, lider Narodne mreže. On će biti moj prvi gost. Eto, otkrila sam ko će biti gost u prvom ovom segmentu naše emisije. Ali pre toga, kao što rekoh, da pročitamo naslove koji su obeležili dan za nama. Predizborna kampanja za lokalne izbore. Reporterka dnevnog lista danas posjetila je Pećince. Znate i sami da o izborima u pet opština koje će se održati 24. decembra i tekako govorimo u našim emisijama. Ovoga puta reporterka dnevnog lista danas bila je u Pećincima. Da li je Vučić kandidat za predsednika opštine? To je naslov, centralni naslov u dnevnom listu danas. Iz DS-a poručuju, brine nas što je predsednica izborne komisije iz Novog Sada. Ovde se politikom bavi samo onaj ko nema šta da radi, rekao je jedan meštanin. Kako je novinarki bilo u Pećincima, kakva je atmosfera pred izbore, možete pročitati na stranama broj 2 i broj 3. Zatim, saobraćajna nezgoda na putu za Kostolac otvorila brojna pitanja. Ministar Đorđević na miting Srpske napredne stranke išao kolima dečije ustanove. Nešto više o tome na strani broj 5. Dakle, o tome čitajte u dnevnom listu danas. Zatim, firma Filšar nema zaposlene, nema prometa od hotela i duguje 2 miliona evra. Izvršitelj prodaje Slaviju 400 evra po kvadratu. 400 evra po kvadratu. Na strani 13 pročitajte tačno o čemu se radi. I tako izgleda, još jednom da pokažem, naslovna strana dnevnog lista danas. Zatim, Kurir otkriva šokantno Jovanka Broz na smrti otkrila. Slobinog oca su ubili zbog Rusa. Nije izvršio samoubistvo. U poslednjim danima života Brozova udovica priznala prijatelju Milanu Šarcu da je Svetozar Milošević bio žrtva tadašnjeg Titovog režima. Dakle, Svetozar Milošević bio otac Slobodana Miloševića, našeg bivšeg predsednika Republike, i to je centralna naslovna strana u Kuriru. Ali osim toga, Kurir ekskluzivno otkriva kako je Tuđman prevario Evropu, slagao je da je Srbima neće faliti ni dlaka sa glave i dobio je, naravno, kao što svi znamo, nezavisnost Hrvatske. Zatim, stravično, još jedan zločin. Ranio ženu pa pucao sebi u glavu zato što je htela da ga ostavi. Pitaju se iz Kurira, još uvek se ne zna tačan motiv tragedije koja je juče potresla zaista čitavu Srbiju. Još jedan dokaz da je stanje u našem društvu zaista u najmanju ruku potresno. Imamo i nasilje na stadionima i u školama i među partnerskim odnosima.
Zaista, ja se nadam da se broj ubijenih žena i zaista od sveg srca to želimo i svi apelujemo, neće menjati do kraja godine, obzirom na to da je 29 ubijenih žena i dvoje dece, zaista jedan broj onako poprilično veliki kada govorimo o žrtvama nasilja. Eto, i to se događa i o tome treba pričati. Dakle, tema dana u Kuriru je upravo tajni plan pokojnog hrvatskog predsjednika. O tome danas piše Kurir. Zatim Ratko Mladić apeluje iz Haga. On kaže spasite mi život. Kardiolog i neuropsihijatar zadržali se juče čak 7 sati, a preglede nastavljaju i danas. Srpski lekari su kod generala. Dakle, Darko Mladić kaže Ratko je posle pregleda rekao da je stanje alarmantno. I o tome smo pričali u jučerašnjoj emisiji. Zatim Vučića Putinom slavi Nikoljdan. I evo priča sa naslovne strane. Kurir istražuje zašto su sve češće saobraćajke političara. Zla kob ministara. Đorđevićev auto sleteo sa puta. Đorđević kaže da je sve u redu i da su oni veoma dobro prošli. Nešto više o tome na strani broj 4 u Kuriru možete pročitati. Dakle, evo jednog apela Dušana Borkovića, automobiliste. Možda nije zgoreg pomenuti baš u ovim danima kada počinju slave, proslave i tako dalje. Ulica nije trkačka staza, uspori. Dakle, nemojte sedeti za volan, kako se to narodski kaže. Nemojte upravljati motornim vozilom ukoliko ste pod dejstvom alkohola. I ta jedna čašica može zaista doprineti tome da uništite ne samo svoj, već i tuđe živote. Tako da zaista sedite u taksi ili sedite tu gde ste sve dok vam ne bude bolje, ali eto, mislite na vreme o tome. I o tome se mnogo priča i apeluje se na sve ljude da ipak treba da povedu računa i da ne treba tek tako olako da konzumiraju alkohol, sedaju u automobile. Međutim, nažalost, dešavaju se takve stvari da eto, dolazi do tih saobraćajnih nesreća. Ako imate migrenu, pazite šta jedete. Znate, uvek ti neki savjeti sa zdravljem u vezi, tako da eto jednog savjeta u Kuriru i da znate da je doručak put do zdravlja i vitkosti. Obavezno nađite vreme za pripremu najvažnijeg obroka. Tako pišu iz Kurira i daju neke od predloga kako da napravite brz i zdrav doručak. Još jednom ću pokazati ovako izgleda naslovna strana Kurira i samo ćemo kratko pogledati i naslovnu stranu Blica. Na naslovnoj strani Blica priča Ivana Ronalda Miškovića koji je otkrio plan mafije, pismo huligana, krunski dokaz, došao sam da bijem sa njih 600. Dakle, 18-godišnji Splićanin u Beograd je došao sa svojim idolom Damirom Tovarovićem, jednim od trojice glavnih među plaćenicima. Tovarović je sa Antom Firićem, Stjepanom Mihajlovićem dobio 10.000 evra da započnu haos bez obzira na to da li će biti krvavih ili čak mrtvih. Znate sami, ovo je fotografija koju smo poslali u svet iz Humske koja nikako nije bila dobra. I eto, svi ti događaji u Humskoj i dan danas se prepričavaju i tumače se na raznorazne načine. Ministar Nebojša Stefanović o Filipu Koraću kaže ne bih sad ulazio u to da li je bio organizator ili ne. Postoje određene sumnje, ali eto nije bilo nekog zvaničnog stava. 5 ključnih tema sastanka Putin Vučić, također to otkriva Blic. Zatim i Blic piše o jučerašnjem nemilom događaju. Direktorku vrtića upucao suprug, žena krvava i ranjena, na ulici molila za pomoć. Zatim Siniša Mali, gradonačelnik pred izbore u Beogradu, kaže gradska kasa je puna, gradit ćemo i metro. Ja se sećam ove priče iz 2012. godine, sada je 2017. Na pragu nam je 2018. godina i želim da lepo provedete ove poslednje dane 2017. godine i da nekako zakoračim u 2018. mnogo
bolje raspoloženi, s nekom boljom energijom, srećniji ako ništa drugo. Ali evo još jedna vesti koja baš i nije lepa. Boginjama zaraženo čak 20 lekara u Kraljevu. O čemu se radi, pročitajte u Blicu. Eto, to su naslovi koji su obeležili dan za nama. Poštovani gledalci, kao što ste već navikli, kada ja pročitam dnevnu štampu, tada je pravo vreme da se vi opustite. Ovoga puta ne uz reklame, već uz jedan prilog o Svetom Nikoli, najvećem svecu, tačnije slavi koju slavi najveći broj Srba. Još jednom srećna vam slava i živi zdravi bili. Gledamo prilog, a onda nastavljamo dalje. Da. Nema tona. Zaštitnika putnika, moreplovaca, ribara i splavara. Hrišćani veruju da svojim čudesnim moćima Sveti Nikola pomaže svakom komu se obrati za pomoć u bolesti, nemoći i duševnoj patnji. Uz pomoć njegove molitve slepima se vraća vid, hromi prohodaju, a gluvima se vraća čulo sluha. Prema predanju, upravo je Sveti Nikola povratio vid slepom srpskom kralju Stefanu Dečanskom. Tokom vekova Sveti Nikola postao je jedan od najomiljenijih svetaca i za njega se vezuju mnogi običaji opstali iz davnina. Danas, prema tradiciji, nikako ne valja prati veš, čistiti kuću i raditi bilo kakve kućne poslove. U nekim krajevima održao se i običaj darivanja dece na današnji praznik, jer je Sveti Nikola njihov zaštitnik. Pravoslavni vernici Svetog Nikolu smatraju borcem za Hristovu veru, pobednikom zla za ceo sveta, njegovo ime znači narodni pobednik. Sveti Nikola slavi se i 22. maja u znak sećanja na dan kada su njegove mošti 1096. godine prenete iz Mira u Likiji u tada pravoslavni Bari u Italiji i položenu crkvu Svetog Jovana Preteče, koja je ubrzo postala stecište hodočasnika. Tri godine potom građani Barija podigli su velelepnu crkvu tom svecu. Slava Sveti Nikola je po broju onih koji je slave bez premca među Srbima, a također je hramovna i manastirska slava Srpske pravoslavne crkve. Posvećeno mu je više od 600 crkava pod jurisdikcijom Srpske pravoslavne crkve. Kako Sveti Nikola pada u vreme velikog božićnog posta, vernici pripremaju isključivo ribu i drugu posnu hranu. Svim pravoslavnim vernicima koji danas slave Svetog Nikolu, naša Balkan televizija želi srećnu slavu. Da, poštovani gledalci, evo ja sam rekla i jednom ću ponoviti. Srećna slava svima onima koji danas slave. Mi se družimo danas sve do podneva i ostanite uz program naše Balkan televizije obzirom na to da ćemo i danas kao i svakog prethodnog dana imati zaista interesantan program. Tako da je moja tapla preporuka da danas čitav dan provedete uz vama, dragi ljude, što je negde najvažnije, kako ja kažem u odjevi moje emisije, uz ljude koje volite, uz ljude koje vole vas, ali isto tako i uz program naše Balkan televizije. No, kao što sam najavila u nastavku naše emisije, pričat ćemo o čitavoj situaciji u našoj zemlji, o unutrašnjoj politici, nešto malo o spoljnoj, o izborima u Aranđelovcu koji će biti kada i beogradski izbori. Meni se pridružio gospodin Vladan Glišić ispred Narodne mreže, advokat po struci. Dobro jutro, gospodine Glišiću, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste? Evo, lepo. Lepo. Nikoljdansko jutro, onako baš fin. Da, drago mi je što ste na današnji dan izdvojili vreme i došli. Pretpostavljam da idete na nekoliko slava. Da, idu slave pre toga, liturgija, sve je to bilo, tako da je onako baš jedan lep termin. Lep termin, da. Evo, nekako sve pitamo pred kraj godine, ima li posle? Možemo li da sumiramo 2017. godinu? Pa ja se nadam da u ovih nekoliko zadnjih dana, to je sve ovo već ima skoro nedelju malo jače, da će biti nešto lepih događaja. Nadam se da ovo što se dešava danas u Moskvi, da će biti dobar događaj i dobra prekretnica za Srbiju. A što se tiče toga šta je bilo sve 2017. mislim, od Trumpa do svih ratova, do toga šta smo mi tu sve očekivali, a šta nismo dobili, tu ima puno nadanja, puno razočarenja, ali to je valjda deo života. Tako da u suštini 2017. će biti vrlo burna godina zapamćena po tome. E sad, kakav je život u Srbiji? Pa znate kako, s jedne strane ljudi kažu puno ima teških stvari, puno teških tema. Kad pogledate kako pojedinci imaju tragične sudbine, baš vam pripadne muka od toga. Ali opet s druge strane, kad pogledate, kao i cela civilizacija i naš narod, nikad nije imao bolji standard života. Tako da u suštini, kada bi promenili neke odnose prema vrednostima, odnose prema tome šta su nam ciljevi u životu, možda bi malo bolje izgledao svet u kome živimo.
Da kako mislite, naš narod nikad nije imao bolje standarde? Pa realno kad pogledate kako živimo u odnosu kako su naši stari živjeli, kakve su imali izazove i sve ostalo, ovo je mnogo lakše sada se nositi. Da, nikad znači sirotinja nije bila, ja mislim, pa kad pogledate u odnosu na to kakvi su standardi na zapadu, kad pogledate malo istočnije, vidite da je malo drugčija situacija, a da su ti ljudi koji nam dolaze mnogo spremniji za životnu borbu i za neka odricanja i za sve to. Tako da mi tu kao narod bi morali malo da, što bi klinci rekli, resetujemo neki svoj odnos prema vrednostima, kvalitetu života. I ono što je nekad bio veliki kvalitet života našeg naroda jeste taj odnos komunikacije s drugim čovjekom. To da smo imali vremena jedni za druge. Da, to smo zaboravili. Suštini, to se više ličimo na zapad, je li da? Tako je. Ličimo na zapad sa mnogo manjim prihodima. Da, i to je onda najgora kombinacija. Jeste, loša kombinacija. Tako da negdje bi morali da se opredelimo. Mi jesmo ono, naša strateška pozicija i istok i zapad. Ali u suštini moramo da se opredelimo šta smo mi u odnosu prema sebi. Šta je to što je naš cilj života? Mislim, tako dobro, malo to da svaki pojedinac treba da, da jeste, ali učini znate šta, to od trenutka kad se rodite, kad vas roditelji vaspitavaju, kad dolazite u školu, dok su to sve bile institucije koje država i društvo podržavalo, tamo su vam u stvari govorili šta su vrednosti i zbog čega čovjek treba da bude pošten, zbog čega treba da voli svoju zemlju, zbog čega treba da se nada da ako nešto pošteno radi da će dobiti neku vrstu nagrade i ostalo, da će to društvo podržati. To su sve stvari da mi od trenutka kada čovjek dođe na ovaj svet, on u stvari dobije poziciju da zna zbog čega je tu. E, kad se to izgubi, kad se to relativizuje, vi dođete u situaciju da više ništa nije opipljivo ni čvrsto. E sad u celoj toj priči baš je ovaj predpraznični, ovaj, dosad danas praznični duh, nikoljdanski, dobra prilika, pošto je ovo jedna od najvećih slava u srpskom narodu. Kažu, pola Srbije slavi, pola Srbije ide na slavu. To je možda dobar trenutak da se pitam šta su nam vrednosti i zbog čega. Evo i mi koji smo političari, neki za mene kažu političar u pokušaju, pošto stalno nešto, kad treba se dođe do neke vlasti, ja se posvađam s onima koji tu vlast uzimaju. A posvađam se... vlast u pokušaju, niste da, političar da, da, u pokušaju. Da. A svađam se iz prostog razloga, mislim svađam se. Svađam se zato što mislim da smo obavezni prema nekim vrednostima zbog kojih smo ušli u neku borbu. Jer ako, kako kažu, marva se drži za rogove, a čovjek za reč. Ako ste dali neku reč za nešto, treba da stojite za to. Pa da li stoje danas političari iza svojih reči? Ako uzmem u obzir sva predizborna obećanja, evo baš sam pročitala Siniša Mali obećao metro, ja se sećam te priče iz 2012. godine, sada je na pragu 2018. godine i opet se obećava isto. Aj bar da se promene ta predizborna obećanja, nekako bi nam bilo možda i lakše, zaboravili bismo, evo recimo, metro. Ja znam ljude koji se bave idejama oko rešenja saobraćaja u Beogradu, razna udruženja, koji imaju potpuno drugo rešenje za Beograd. Dobro. Pitanje je koliko metro sam po sebi, prvo ozbiljna investicija. Svi se s njim hvale pred izbore, posle zaborave. Zašto zaborave? Pa naravno. Što je ozbiljne pare trebaju, nemaju te pare. Drugo, veliko je pitanje da li je Beograd u metro rešenje. Taj o kome pričaju. Sad neki laki metro jeste, ali uz tom ima više načina kako se rešava saobraćaj u Beogradu. Jedan od njih je bio vezan za rečni saobraćaj koji je potpuno gurnut u stranu. Znam zašto je to urađeno i znaju ljudi zašto je urađeno. Jer zamislite vi ako napravite rešenje neko koje recimo jedno od udruženja građana koje ja znam, gospodin Ranđelović Jovan to vodi, ima potpuno ideju o tome da se sa žičarama i rečnim metrovom rešavaju stvari u Beogradu. To kad čujete ovako izgleda kako to, pa to je nemoguće. Dobro. Međutim, ako bi ušao neko uopšte u razmišljanje o tom projektu, došao bi u situaciju da shvati da bi onda mnoštvo autobusa bilo isključeno, nepotrebno. Da bi recimo mnogo više parking mesta se dobilo. Ima puno nekih zanimljivih ideja koje bi se tu rešavale. Međutim, pošto opet političar... bi se punio budžet grada Beograda. Punio bi se budžet, ali ima jedna druga stvar. Oni koji isporučuju gume i sve ostalo, oni bi bili u velikom problemu. Pa sve je to povezano. E, pa to je sad sad. Nekom to ne bi odgovaralo. Zašto sam ovo pomenuo? Zato što, recimo, politička klasa, politička elita, ja ne volim da ih nazivam elitom, zato što je to ipak samo klasa, još uvijek elita će biti ako u istoriji pokaže da je pomogla svom narodu. Politička klasa obično razmišlja u stereotipima. U tome znaju da je to dobra kampanja, pričamo o metrou, umjesto da počnu da razmišljaju o tome da je potrebno uključiti što više raznih grupa i stručnih i javnosti, ne razmišljajući o stranačkoj pripadnosti, o članskim kartama, da se vidi da bi možda neke stvari koje izgledaju nerešive mogle se reše. I u suštini i narodna mreža je u svom delovanju predvidela, zato se i zovemo mreža, a zovemo se i narodna, jer mislimo da je potrebno izaći iz tih stranačkih šinjela i početi povlačiti u politiku ljude koji su je napustili. A to su uglavnom ljudi koji su vezani za neku struku, za neka udruženja, jer mi tako ozbiljne strateške probleme ne možemo da rešavamo bez stručnih kadrova. I kad se vratimo na ovu temu, kad pomenemo između ostalog, Kosovo i Metohija je uvek teška i ozbiljna tema, ali oko toga je pokrenut taj unutrašnji dijalog.
Međutim, Srbija pati za unutrašnjim dijalogom u svim segmentima ovog društva. Znači, mi imamo ozbiljnu potrebu da se pogledamo međusobno i da iz početka postavimo mnoge stvari. I ta vrsta resetovanja o kome sam malo prepričao, ne samo u odnosu prema tome šta su nam vrednosti, ne samo u odnosu prema tome kako se odnosimo prema novim generacijama, već i u tome kako ćemo mi da rešavamo problem saobraćaja u Beogradu. Znači, posle svih ovih eksperimenata koje su radili, ispostavilo se da ako ne uključite veći krug ljudi, na kraju, pa čak i neki, ne ispadne dobro rešenje, ali bar ćemo znati da smo svi za to odgovorni. Mislite da je referendum dobro rešenje za mnoga pitanja? Jeste, referendum je dobro rešenje, ali znate kako, ako politička klasa beži od odgovornosti, kaže, e sad ja, mi smo sve zabrljali do sada, a sad će narod da kaže da ili ne. E, to nije dobro. Pogotovo na velikim temama. Imaju velike teme koje za referendum zahtevaju da se generacijama stvari rješavaju. Znači, bolje ih je nekad i zamrznuti, dok ovakve teme kao što je pitanje metroa, kao što je pitanje nekih drugih komunalnih stvari, e, takve teme, recimo, najbolje demokratije, a takva je, na primjer, Švajcarska, koja ima izuzetne mehanizme te neposredne demokratije, uključivanja referenduma i sve ostalo, oni imaju vrlo razrađen sistem. I na tom sistemu, na nivou lokalnih samouprava, treba insistirati na referendumima. Jer se tu lakše organizuju, manje su manipulacije, konkretnije su stvari. I na kraju krajeva, u tom slučaju ćete morati vratiti velika ovlašćenja lokalnim samoupravama, što su sad, recimo, u Beogradu. A i to nekom ne odgovara. U Beogradu to nikome ne odgovara. Sva dobra rešenja nekom ne odgovaraju. Svaka vlast u Beogradu je gledala da uništi opštine i da im preuzme sva ovlašćenja. Vidjet ćemo šta će biti u nekoj budućnosti. A da imamo i ko nam se javlja danas. Dobar dan, poštovanje. Halo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Izvolite, programu ste. Dobar dan. Marija Jovičić iz Kule. Puno vas pozdravljam. Samo izvijete, Marija, moram da vas prekinem. Molim kolege da mi pojačaju malo to. Ne čujem, Marija. Dobro. Hvala. E, sad, Marija, možete. Može. Puno vas sve pozdravljam. Svima želim slavu, koji slave slavu. I želela bi da ovo baš me zanima. Slučajno sam i dobila vaš broj i sve. Ovo oko metroa što slušam. I ja isto tako kao i voditeljka slušam već jako puno godina. Imam 65 godina o metrou. Ne samo tu, nego i u drugim gradovima. A moj profesor iz tehničkoga odavno, kad smo ga pitali šta misli o metrou u našim gradovima, rekao je, bar da imamo centimetro, ali nećemo ni to, kamoli metro. A ja želim Beogradu da sredi željezničku stanicu. Prvo, onaj prokop, ne znam, puno nisam iz Beograda, i kanalizaciju i pijaću vodu. To je najvažnije, voda, banje, da to sredimo. Sve ostalo ćemo kasnije. Puno hvala. Hvala vam što ste se javili. Prvo je bila jedna konstatacija. Želite nešto dodati? Pa ne, otprilike ovo rezultat onoga o čemu smo govorili. Znači, potrebno je uključiti širu javnost i potrebno je otvoriti temu svih tih ozbiljnih saobraćajnih problema koje Beograd ima. To mora da se razmišlja van kutije. Znači, ne smije da se razmišlja po starim modelima i to u suštini neće moći ove političke klase da rešavaju jer se ponašaju stranački. Razmišljaju samo o svojim ljudima, pitaju koju ti člansku kartu imaš i ostavio, a to je realno sve stranke u Srbiji danas da istresete, nećete naći dovoljno kadrova da ozbiljno vode zemlju. Znači, krajnje je vreme da se izađe iz tog modela i da se razmišlja o tome kako da se mnogo ljudi, nezavisno od stranačke pripadnosti, mnogo ljudi koji su pogotovo pobegli od politike, vrati u politiku. Kad kažem politiku, mislim to da konkretno počne da se razmišlja, kad se glasa o ljudima, se razmišlja ko su ti ljudi, koja im je stručna kvalifikacija i da li mogu da reše konkretan problem. Od mesne zajednice do državnog nivoa. Da je to jedini model na kojem mi danas treba pričamo i da razmišljamo. Sve ostalo je priča gde smo već 30 godina gledali razne demagogije. Na kraju smo došli u situaciju da sad više niko nikome ne veruje. Sad je bukvalno u politici kad uđete, mi sad radimo kampanju u Aranđelovcu. Ljudi potpuno legitimno kažu, ako glasamo za vas, šta mi dobijamo? Pri čemu misle šta ja lično dobijam, a ne šta dobija opština, šta dobija zajednica i ostalo. Zato što su navikli tako da funkcionira. Tako je, ali je stvar u tome što mora neko da preseče to i da kaže, dobro, ljudi, jeste svesni da... Pa ćete biti u pokušaju. Pa dobro, ali... Ne želim vam to, šalim se malo, da. Znate šta, nekako imam osjećaj da to što je u pokušaju, to znači svaki ko uđe u politiku ima mogućnost da bude posljednja faza starog vremena ili početak novog vremena. Ja se trudim da sve vreme budem početak novog vremena, pa jedno ću upaliti. Izvinite, prekinula sam vas, nastavite. Da, vezano za... Tu neko mora da objasni ljudima da taj model gde neko kupuje glasača, on ne može da funkcioniše na nivou 7 miliona u Srbiji. Znači, ne postoji taj budžet, ne postoji ta vrsta javnog resursa koja može sve da zadovolji za svima tu vrstu kupoprodajne potrebe. A šta to znači? To znači da će neki od nas
rasprodati opšti interes za lično dobro, a onda će cela zajednica ostati u problemu. Znači, ako to shvatite i ako već mi imamo posledice toga već decenijama, onda treba u jednom trenutku podvući crtu i reći dobro, nemamo mi neke nove političare. Jer da biste napravili nekoga koji je iskusan u politici, treba vam bar 20 godina ulaganja u njega. Znači, mi nemamo nove političare, ne čekamo neke anđele da dođu, mi imamo to što imamo. Ali ajte ljudi da prepakujemo stvari, da podvučemo crtu, da kažemo od ovog trenutka ovu granicu ko pređe imaće problem. Jer će za to odgovarati. Ako to ne uradimo, na kraju neće postati ni države, ni naroda, ni zajednice, da ne pričamo o demografskoj katastrofi koja nam preti. Znači, imamo mnoštvo vrlo velikih problema koje moramo da rešavamo. Ako ih budemo rešavali kako smo ih do sada rešavali, nećemo mi rešiti probleme, problemi će rešiti nas. I to nije dobro. Kako će nas rešiti? Imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Halo, ništa manje poštovanje. Želim vam srećan blagdan. Hvala, takođe. Odmah da naglasim da ću da glasam za gospodina Glišića i Narodnu mrežu. To je nova snaga koja dolazi, nova stara, ajde da kažemo, svaka mu je na svom mestu. Samo bih rekao dve stvari kao veliki protivnik euroatlantskih integracija. Znači, odlično je ovo što se desilo na stadionu, jer kad bude video svet kakvi smo mi divljaci, ja mislim da ćemo ući za jedno 50 do 60 godina u Evropsku uniju. Ja se nadam da ću do tada da sklopim oči. A vama bih samo zamolio, znači, umjesto tih pauza muzičkih, samo da poslušate 5 sekundi šta treba da puštate stalno. I to kad čuju oni, evo sad, to je početak pesme o Vladi Šipčiću. E, pa kad oni to budu čuli i kad budu saznali s kim imaju posla, mislim na zapadni svet, ja mislim da će dići ruke od nas. Jedva čekam da dođe to i vreme i apel za policiju bi sad zamolio danas na blagdana. Pa ipak da povećaju... Zapazite što apelite, molim vas, znam ja vaše apele. Na 2,5 promila, kako da vozim trezan, a idem na 2 slave danas? Pa nek vozi žena. Biću pažljiv, mada ću biti i pijan. Neka vozi žena. Molim? Ne, slušate vi mene. Ne, ja slušam Nadu Macuru. Ja kad bi slušao sad sve lepe žene, ja bi davno već bio pod crnom zemljom. Vidite kako prolaze pravi ovi muževi i tako dalje. Nažalost, moraju da se brane i oni. Ja sam uvijek na muškoj strani. Dobro. Znači, apel policiji, malo da progledaju kroz prste, pa ne moramo da se držimo zakona ko pijan plota, što bi rekao moj vrhovni komandant. Ja, znate vi kako danas pojedini policajci, čast izuzecima, gledaju kroz prste? Kako je? Samo pa da vam kažem, vozim preko 40 godina. Još kaznu nisam platio. Znači, sad zamislite koji je moj pregovarački kapacitet. To bi mogao da vam pričam do ujutru. A možda poštujete propise? Nisam te čuo, Glišiću. Možda poštujete propise? Da poštujem propise. Pa kakav bi ja bio Srbin kad bi poštovao zakon, po Bogu? Srbin novog vremena. Neću, ja hoću da ospa. Pustio sam vam malo pre i da pošalju recimo sliku Vlade Šipčića Briselu, da ljudi na kraju saznaju s kakim ljudima imaju posla i da dignu ruke već jednom od nas. Šalim se. Pozdravljam vas, uživajte u današnjem blagdanu i gledajte pozitivno na stvari. Hoćemo, hvala što ste se javili. Gospodine Glišiću. Pa da, ovo je zanimljiva priča, zato što stvarno ono što se dešavalo na derbiju jeste ružno, ali je napumpano. Znači, ta priča o tome da je to toliko veliki problem i osto jeste problem, međutim, što bi se mi toliko stideli tog Zapada koji je uradio mnogo gore stvari. Na kraju oni su izmislili tu vrstu huliganizma. To što su zabranili na svojim stadionima u Britaniji, to znači da nisu oni iskonerili to, nego su isporučili drugim zemljama gde smo imali problema sa njihovim huliganima. Mislim da britanski huligani. Tako da u suštini to ima tog preterivanja gde se mi ulizujemo Zapadu, gde sad jao šta će biti međunarodna zajednica, će se biti frapirana kako se mi ponašamo. Prvo, nije to cela međunarodna zajednica. To sad kad se pogleda i kapital i razvoj, sve ide na istok. Da istok potpuno drugčije gleda na sve te stvari. Svako društvo ima 1% ljudi koji stvari rešavaju pesnicama i koji se tako ponašaju. Međutim, s druge strane, šta je tu bitno? Bitno je da kada se taj problem rešava, on se ne rešava medijskom hajkom i to razmišljanje šta će drugi da kažu. Ne, on se rešava tako što se vrlo ozbiljno uđe u te strukture. Ne koriste se te strukture, mislim, na navijačke, za političke obračune, za kampanje i ostalo. Dovede se u situaciju da onaj ko predstavlja vlast mora da zna da ne postoji pakt sa njima. Znači, sa njima se ne pravi pakt, sa njima razgovaraju prekršajni i druge sudije. I kad se to tako postavi, onda se taj problem rešava. Ali
isto tako, kako god da vi to rešavate, možete imati zemlju sa milion policajaca, uvek će postojati čovek koji jednostavno na određenu frustraciju reaguje agresijom. Sad, ozbiljna država i ozbiljno društvo ne radi ovo što danas nama pričaju o tome da je nulta tolerancija prema agresiji, da je potpuno neprihvatljivo da dolazimo u situaciju da nekada ljudi i na taj način rešavaju svoje probleme. Naravno, to se ne radi u porodici, naravno, to se ne radi na stadionima. Međutim, mora da postoje kanali gde vi mladog čoveka, mladog muškarca učite da ono svoju prirodnu agresiju pretoči u neku borlačku veštinu i da nauči onaj kodeks koji smo mi nekad učili, evo sad, dok su gusle bile način vaspitavanja, a to je da čovek mora da bude spreman i fizičkom borbom da se brani sebe i sebi bližnje. Da muškarac mora da preuzima odgovornosti za zaštitu slabijeg, da li je to žena, dete, da taj viteški moral mora bude nešto što će biti pravi kanal za tu vrstu muške agresije. E kad to napravite, vi onda dođete u situaciju da ljudi, mislim, uvek je bilo tih tuča, ali se ne pretvaraju u ovakve scene groznog nasilja i ostalo. E sad, naravno, ja kad to kažem, recimo, u jednoj od ideja koje smo imali vezano za porodični model društva, pa i vaspitanja i ostalo, bili smo spremni uvek da insistiramo na onome što, recimo, savremeni zapadni psiholozi, mislim, koji se više ponašaju kao ideolozi, negiraju, a to je da se ta muška i ženska uloga u stvari izjednačuju. Ne razmišlja se o tome da su civilizacijske, vekovne naslage išle na to da mladog muškarca uče šta je to muška uloga. Da on mora preuzima odgovornost za svoju suprugu, za svoju decu, za svoju otadžbinu, da to nikad nije prijatno, nije konforno, podrazumeva da neke stvari mora da se odrekneš, podrazumeva da nekad dođeš u sukob koji ne znači pobedu, već možda znači i poraz, ali moraš da braniš neke vrednosti, da s druge strane žena, kad preuzima ulogu majke, supruge i ostalo, također preuzima jednu ulogu koja je vekovima pravljenja. Znači, ne može neko da dođe u zadnjih 200 godina ili 100, pročitao je neke knjige i kaže ja ću sad da eksperimentišem sa celim populacijama, sa celim narodima. Da kažem da muško-ženske uloge nisu bitne, nego je to svejedno. E kad napravite svejedno, onda dođete u situaciju da kod nas u Aranđelovcu devojčice šamaraju drugaricu na najružniji način. Znači, ono je nešto što, ja ne znam, u moje vreme devojke se nisu tako ponašale. Znači, neko im je objasnio da je ta vrsta muške agresije kod njih dozvoljena. Da, da, da. Ne shvatajući da na taj način ona šalje poruku o sebi, o tome kakva će sutra biti nekome ko hoće da je oženi, kakva će biti majka, kakva će biti, znači, ne shvata da postoje vekovne iskustva kako žena rešava problem. I to nije slučajno. To su mnogo mudrih ljudi razmišljali. To se potiče iz porodice. Prosto to je stvar porodičnog vaspitanja. Ali u porodici se to radi tako što se ne interveniše u porodicu kako danas intervenišu i mediji, socijalne službe i ostalo, nego se interveniše da se podrži uloga majke i uloga oca. I da se ne kaže da dolazimo u poziciju primogenitur 1 i primogenitur 2, kako recimo u Španiji ih upisuju u matične knjige. Znači, sve su to stvari koje dovode do toga da mi, zašto između ostalog ne mogu na tradicionalni način da vaspitavaju decu, roditelji, danas, normalni roditelji koji se bore za ekonomski opstanak. Pa zato što između ostalog da bi im obezbedili koru hleba moraju da rade 12 do 14 sati. E sad mi dolazimo u situaciju da će neko zaustaviti nekoga zbog 2 i već koliko promila alkohola i tačno i treba jer je automobil je opasna stvar. U pravu se to zove opasna stvar. Znači, vrlo je opasna u saobraćaju i može da nese nesreću i sebi i drugima. Ali s druge strane, vi terate čoveka da radi 10, 12, 14 sati za koru hleba i ne razmišljate da isti taj čovek kad sedne za volan je umoran. A umor je mnogo opasniji od alkohola. I sad šta znači kad policajac zaustavi čoveka i kaže, a niste pili, možete, a on jedva drži oči otvorene, on mora s posla da stigne kući, dok prođe kroz saobraćajnu gužvu i ostalo, nema vremena za decu, a usput taj njegov umor može izazove mnogo veću nesreću nego alkohol. I sad šta bi značilo da, recimo, mi zahtevamo od policajaca da utvrde nečiji stepen umora, a onda da utvrdimo ko je kriv za taj stepen umora. A kriv je njegov poslodavac koji ga iscrpljuje do krajnjih granica. Šta se dešava kad takav čovjek dođe kući? Nije obezbedio ekonomsku stabilnost svojoj porodici, nije učen onako kako treba da bude učen. Znači, ako imaš problem da te pritiska sistem, nemoj da iskaljuješ agresiju prema ženi i deci. Njih treba da zaštitiš. Ako već moraš da iskaljuješ agresiju, iskali prema svom poslodavcu, iskali prema sistemu. Znači, mnogo je bolje da umjesto porodičnog nasilja mi imamo nasilje prema sistemu, jer sistem ne valja. I u ovom smislu poruka koja izgleda revolucionarno, ali je mnogo poštenija. Znači, bolje je tući se sa političarima nego sa svojom ženom i decom. Ako ste već pod pritiskom, a jeste, onda dajte agresiju da okrenemo prema onima koji su krivi za to. Naravno,
Ne moramo se tučemo, ali ako predstavljamo da lajkujemo i da hejtujemo i da se bavimo društvenim mrežama, nego kažemo kad sam već... Nego narodnim mrežama. Nego narodnim mrežama, da izađemo na ulicu ozbiljno i da kažemo dobro prijatelji. Ako sam ja u situaciji da radim 14 sati, ja ne obezbeđujem svoje porodici egzistenciju. Ako dolazim umora, nemam vremena da vas pitam ni sina, ni čerku kako izgleda buduća žena, kako budući muškarac. Pa da izađem na ulicu malo, da se više ne bavim hrabrošću na društvenim mrežama, već da izađem na ulicu i da ih pitam, ne nasilno za početak, ali na kraju krajeva ako vi ignorišete problem toliko stotina hiljada ljudi, pa i nasilje je legitimna stvar u jednom trenutku. Znači to smo videli nekoliko puta. Gospodine Glišiću, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Je li imamo i dalje gledalca na vezi ili nemamo? Dobar dan, dobar dan. Ja sam se raspričao. Otišao gledalac. Da, budite malo strpljivi. Ja sam se raspričao. Strpljen spašen, znate i sami, tako da nemojte biti nestrpljivi. Pa, čini mi se da ste u pravu kada govorimo. Međutim, da li je politika... Tačnije političari, evo, sada imali smo i primjere vršnjačkog nasilja i tako dalje. Uvek okrivimo pojedinca zato što se dešava nešto u širem društvu. Da li političar može da bude kriv zato što se u nekoj porodici dogodilo to i to? Sistem da, ali pojedinac može li? Političar koji... Osim ako on lično nije što radi. Koji podržava takav sistem, političar koji koristi privilegije iz takvog sistema, mislim, taj političar je kriv. I tu nema šta da se priča. Znači, svi oni koji prihvataju ovakav partijski sistem, ovakav medijski sistem, ovakav izborni sistem, su odgovorni za to što se dešava na kraju u porodicama. Zašto? Javio nam se neko, gospodine Glišić, ajde da nam ne ovdje gledalac, pa ćemo da nastavimo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, ni moje ništa manje. Kako ste? Pa danas sam odlično, baš valjda zato što je praznik i zato što, bar tim danima da sebe, nateramo, u stvari ne da nateramo, ja ne moram sada da teram, pošto sam inače vernik onom najboljem smislu, pravom smislu. Pošto ništa ne funkcioniše i pošto je sve tako kako jeste, ako mi naravno dozvolite, pošto je vic jako kratak i jako poučan, a jako smešan. Samo da je primerena, vi ste kulturna žena, znam ja, jeste primere. Molim? Rekao samo da je primeren programu, jeste? Naravno, naravno, naravno. Predaje profesor srpskog jezika u Bosni, Gorski Vijenac. I kaže, ovu nedelju predajem, u ponedeljak pitam, dobro. Došao ponedeljak, fino da počnemo. Ko je napisao Gorski Vijenac? Ajde prvog đaka, ajde ti, kaže, Boga mi, ja nijesam. Ajde ti, nijesam ni ja, ajde ti, celo odelenje, nije niko. On se iznervira, ode kod direktora, šta je bre, kaže, ovo direktore... Predavao sam 7 dana, ko je napisao, nisam ja, nisam. Kaže, pa možda deca stvarno nisu. On se tu još više iznervira. Kaže, dajte vi meni radničku knjižicu, idem ja iz škole. Gde se je došao? Ulicom Gunđa, naiđe na policajica. Kaže, se Gunđaš, prijatelju? Ovo mi ispriča celu priču. A izvini, na koga sumnjaš da je napisao? Tako da me ovo podseća, nisam, što bi rekli klinci, ni pukla, ni prsla, čak naprotiv, danas je Sveti Nikola, zaista sam srećna, jednostavno kad su ti praznici, nekako mi drugačija sam od drugih dana, ali zaista bi trebalo, kada, mislim, meni je to naravno nedostupno, ali kada bih mogla, znate šta bih uradila, iz svake stranke, počeo recimo od vašeg gosta, pa je juče bio Šutanovac, pa da ne ređem redom, i svake stranke, ali pod obavezno, znači ne ono da neće da me poslušaju, nego kada bi mogla da im malte ne naredim. Znači i svak, jer i najgora stranka ima bar 5 dobrih ljudi, školovanih, znači za svoje posao su par excellence i tako dalje, pokupila iz svake stranke po toliko ljudi i napravila zaista vladu. Zato što bi ti ljudi, pošto imaju strašnu odgovornost, radili onako kako je Bog rekao. Dobro, hvala vam što ste se javili. Želim vam da prijatno provedete ostatak dana. Izvinite, moram malo da vas... Nemojte da se ljutite, ali eto, čuli smo lepo i vic koji nas je ovako malo nasmejao. Čuli smo i vašu neku ideju. Međutim,
ljudi se često bave politikom, mislim na narod, i onako bave se tom nekom širom politikom, pričaju o odnosu Rusije i Srbije, a ne bave se zapravo politikom na način na koji treba. Koji je to način, gospodine Glišić? Konkretno, u smislu da znate tačno šta vam treba u vašoj mesnoj zajednici, ali to podrazume i odgovornost oni koji se kao građani bave. Naravno. Znači, ne mogu da čekaju da to rešavaju samo političari. Recimo, evo sad izbori u Aranđelovcu će biti i nosilac liste Srpske napredne stranke će biti Aleksandar Vučić, koji neće voditi grad, koji neće tamo ni živeti. I sad ljudi koji glasaju za tu opciju ne razmišljaju o tome da preuzimaju odgovornost da recimo će ovo što je gospođa rekla, kako se rešava taj problem da se najkvalitetniji ljudi iz svake stranke dođu u poziciju da preuzimaju vlast. Pa to se rešava izbornim zakonom. Jer danas imate izborni zakon gde bukvalno lider stranke odlučuje o svemu, on određuje spisak poslanika koji će ući u Skupštinu. Kako ih određuje? Pa tako što one koji su poslušni i one koji su njemu izvršioci, koji se ne suprotstavljaju, koji nemaju svoj integritet, koji nemaju svoj stav, koji nisu spremni da kažu ja se svojim slažem ili ne slažem, njih stavlja u vrh i mi onda dobijemo iz svake stranke najgore što možemo dobiti. Jer su to takvi ljudi, da, naravno. I takav izborni sistem gde ste vi, po našem pozitivnom pravu, zakon o strankama podrazumeva da vi pravite stranku kao privatnu firmu jednog čovjeka. Nije to slučajno. U polukolonijalnom ili čak kolonijalnom statusu u kome je Srbija prema Evropskoj uniji, Briselu, Vašingtonu, njima je mnogo lakše, recimo ambasadoru američkom, je mnogo lakše da ima desetak ljudi koji su lideri stranaka i da se sa njima dogovara, nego da mora da pregovara sa 250 poslanika koji bi bili narodni tribuni. Gde bi onda ti ljudi koji zna se da je za njih glas određeni grad, određeni ljudi koji će ih sutra zaustaviti na ulici i pitati čekaj, jedno si pričao, drugo si radio, neće moći da se sakriju iza blindiranih stakala, onih rotacionih svetala i ostao kako danas lideri funkcionišu. I onda ti ljudi će sami da traže najkvalitetniju vladu. Jer će za tu vladu oni odgovarati svojim biračima koji znaju gde žive, znaju kako se zove i ostao. Znači, promenom partijskog zakonodavstva, promenom izbornog zakonodavstva, mi je menjao klimu i dešava se da počne dolaze ljudi sa svojim integritetom, sa stručnom kvalifikacijom. Ima tu dosta mera o kojima će Narodna mreža pričati i na nacionalnom nivou kad se budemo bavili tim, jer mi mislimo da bez promene sistema nema prave promene. Mi sad imamo Aleksandra Vučića kao početak i kraj svih političkih procesa u Srbiji. Ja često kažem da je to potpuno nenormalno jer mi zavisimo kao država od zdravstvenog biltena jednog čoveka. Ne daj Bože da se sad njemu desi moždani udar, mi imamo državni udar. Jer ceo sistem pada. Da. Niko od njegovih saradnika nema kapaciteta da nosi, da se dogovara i sve ostalo. Mi moramo napraviti sistem u kome će postojati institucije koje funkcionišu i kada pojedinac je bolestan, ode, zameni se i ostalo. A to danas u Srbiji nije tako. A između ostalog nije tako što taj sistem u kome imate jednog gospodara podrazumeva da imate masu poslušnika koji aplaudiraju, kače slike, viču ili ua ili ura, a ne razmišljaju o tome da oni treba preuzmu odgovornost. Naša kampanja u Aranđelovcu je ta vrsta odgovornosti, gde mi kažemo ljudima neću prethodnu vlast uopšte da pljujem. Prvo, to su ljudi koje ja znam, imaju neke kvalitete, ljudi sa kojima ću sutra živjeti u tom gradu. Ja ću da kažem šta su dobro uradili, uopšte mi nije problem. Ali sam siguran i pričam sa svojim timom da mi možemo bolje i da znamo tačno šta treba bolje i znamo gde oni više nemaju kapacitet da idu dalje. Je li to fair play? Neka to je nešto što, kada se o politici razmišlja, danas je to toliko isprljana stvar, kako da nije? Otprilike kažete ne zna se šta je stari zanat, onaj prostitucija ili politika. A u suštini jeste politika stari zanat, kao i prodaja ljubavi. Jer ljubav je nešto što ujedinjuje ljude, pa naravno čovjek koji hoće da zaradi na tome video da tu može zaradi. Ali s druge strane, politika kada je prava, ona je izgradnja zajednice. Dobro. Znači, ako ona je izgradnja zajednice, to podrazumeva da vi, kad radite fair play u politici, vi se u stvari trudite da sutra, kad neko drugi bude u poziciji da odlučuje vama, opet odlučuje na osnovu vaših zasluga ili nezasluga. Znači, to je investicija, to je ulaganje u to da sutra imamo sređen prostor, sređeno društvo u kome se zna da je policajac policajac, a ne čovjek koji prodaje zakon za 20 evra. Da je majka majka, a ne žena koja hoće da bude muškarac, usput će biti neko ko vrši nasilje na detetu zato što je frustrirana jer ne zna ko je u stvari. Da otac nije neko ko dolazi da svoju agresiju iskali na svojoj porodici jer nema hrabrosti da iskali tamo gde mu je problem nastao, već je jednostavno čovjek koji je domaćin i koji zna da ima odgovornost za ženu i decu, a da u isto vreme ima odgovornost ljudsko se suprotstavi nepravdi van kuće. E, to su sve stvari koje
ovaj fair play o kojem mi pričamo. Znači, mi kad kažemo, treba promeniti izborno zakonodavstvo, partijski model i ostalo, ljudi kažu, a opet neka velika filozofija i ostalo. Ne, ljudi, to je na kraju, kad sređuješ segment pod segment društva, dođeš do toga da u porodici nema nasilja, da na poslu može da se radi, da se zaradi, a ne mora da se pretvori u istrpljeno groba, da dođete u situaciju da na ulici ne psujemo jedni druge najstrašnije kroz šofer šajbnu, već da razmišljamo o tome da neko možda žuri pa ćemo ga pustiti. Mi smo toliko frustrirani, mi smo izuzetno frustriran narod i zato ta agresija tako niče, a problem je što je oni koji su nam izazvali tu frustraciju su toliko zaštićeni da mi onda glođemo jedni druge umjesto da se organizujemo i suprotstavimo onima koji su izazvali frustraciju. E sad, ja sam malo pre govorio o legitimnom nasilju. Ja ništa drugo nisam govorio nego ono što su recimo teoretičari liberalizma i države pre 200 godina govorili kao pravo na pobunu protiv vlasti koja ne poštuje svoj narod. Ali da ne bi ostao nedorečen, da ne bude da ja pozivam na revolucionarno nasilje, ja pozivam ljude da u trenutku kad hoće da upute agresiju prema svojim bližnjima, prema slabijima, prema svojoj supruzi, prema svom detetu, da se tad zaustavi, da okrenu agresiju prema onima koji su ih doveli u tu frustraciju. Ali žena i deca su im pred očima, nije im pred očima onih koji ih je doveo da... Ne, pred očima im je ona, moraju ako bi se pogledali u ogledalo... Pa jeste ako gledaju televizor. Ako bi se pogledali u ogledalo, znali bi, znači niko tu ne može da se laže da su njemu žena i deca krivi. Ne, nego oni su nezaštićeni. Ne kažem da su krivi, nego kažem samo da su mu žena i deca ta koja su mu fizički opipljiva. A ove ostale koji su zapravo krivi može da gledaju ovako preko tebe. E mi recimo, ovo je jedan javni prostor, ja preuzimam čak i odgovornost, znam da za ovo može da si odgovara. Znači, ja sad preuzimam odgovornost da kažem da u slučaju, ako treba da udarite ženu ili dete bolje, udarite nekog drugog. Ali, odgovornost nas iz političke klase je da kad ta agresija krene kao onome koji je kriv, da mi budemo tu i da to kanališemo na način da se ne desi udarac, ali da se desi promjena. E, to je politička klasa koja radi u interesu svog naroda i zato mi verujemo ne u stranke, nego u mrežu i u narod. Imamo neka telefonske veze. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, u programu ste. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje, srećan vam praznik i svima koji slave Mikoljdan. Hvala. Gospodine mladi, da vam baba nešto kaže. Hvala da vam mladi. Ovo je došlo zadnje vreme. Uvijek su postojale, nemojte da se smijete, postojale su neke nepravde, privilegije i ne znam šta. Sve je isto, samo njega nema. Ono što peva Tijana Davčević. Što se mene tiče, najbolje bi bilo glasati nekoga iz svoje sredine koga vi poznajete, a ne da postoje nosioci lista, jer mi ne znamo ko će sutra da dođe na vlast. Da li je častan, pošten, što rekla moja baba, čuvaj dijete, obraz i pamet. To je jedno. Drugo, majka, žena, uopšte nije zaštićena u ovom društvu, niti je bila ikada. Ja sam ujutru u 4:20 ili 15 bila na železničkoj stanici u tramvaju i posmatrala da samo žene nose kese kad se vraćaju s posla ili na posao, a muški vade unučiće tamo sa kioska i piju. Znači, ni onda nije bilo poštovanje, ali je na neki način sačuvana porodica i deca su vaspitavana. Ne može majka, ako provede 8 sati i 2 sata dok dođe kući, da se posveti deci, naročito ako radi o 10 sati. Njen efekat rada sa 6 sati bi bio bolji i bila bi porodica složnija i deca srećnija. O tome treba brinuti, poštovati ženu i majku i tako će da se i priraštaj i sve da se popravi. A ne da se razlači ceo dan negde za nekim pultom i da čeka kad će doći 5 sati da dođe u 6 mrtva, umorna, da ne zna ni kako se zove. Jeste, potpuno ste pravo. Hvala što ste se javili. Da, pa ovo jeste istina. Moja mama, ja znam po sebi, nije radila uopšte. Evo sad je počela da radi kad sam ja velika, pa mi nedostaje.
imam 30 godina. Kako li je tek ovoj deci koje idu u školu, koje treba neki savjet? Tako je, naravno. Pa ovo što je gospođa rekla je u stvari ono o čemu treba pričati, a to je da se najveće nasilje dešava na radnim mestima. U načinu kako se ljudi istrpljuju, kako se mobinguju. Naš ceo zakonodavni sistem radničkog zakonodavstva je jedan veliki mobing. E sad o tome se ne priča. A to je u stvari nasilje koje proizvodi sva ostala nasilja. E sad, to je sad tema kako recimo neko ko je vođa neke velike političke stranke, ko mora da ode kad hoće da postane buduća vlast, bez obzira koliko je dobio glasova naših sugrađana, mora da ode u Američku ili neku sličnu ambasadu da mu daju overu. Neko ko da bi došao u poziciju da ga sugrađani videli, je tako napravljen izborni proces da mora da se ulože ogromne pare. Znači, ljudi bez para nemaju šanse da se bave politikom. Ljudi koji nisu stranački organizovani imaju velike probleme da kao grupa građana se pojave na izborima. Znači, onaj ko hoće da bude efikasan u svom bavljenju politikom, da ne bude političar u pokušaju, nego vrlo uspešan, on mora da zna da mora da ima prebogate tajkune koji će mu preskupe kampanje plaćati i da ima podršku stranih ambasadora. Znači, bez te dve stvari, za njega mogu milioni Srba da glasaju i građana Srbije, na kraju će se naći razlog da se objasni kako ipak nemaju ni kapacitet da drže vlast. Ako dovoljno dugo budu imali tako jaku podršku, onda će im podeliti organizaciju, posvađaće ih, već zna se kako se radi ti modeli. Znači, u suštini, taj političar, taj lider stranke koji je stranku pretvorio u privatno preduzeće, koji odlučuje ko će napredovati, a ko neće, koji sve vreme gladijatorski i svoju porodicu uništava, jer pogledajte porodice naših vrhunskih političara, sve su pod znakom pitanja. Naravno, mediji negde smeju da zagrebu, negde ne smeju. Čovjek koji radi 20 sati za opšte dobro, nema vremena za svoju porodicu. Čovjek koji nema vremena za svoju porodicu, a nema vremena čak ni za svoje zdravlje, ne može da da kvalitet onako na duže staze kako bi trebalo. Pogotovo ako on sve to u svojim rukama drži, onda će početi da pravi greške. Njegovi saradnici nisu spremni da mu kažu slušaj, umoran si, počeo si da praviš greške, nego kažu genije, ti si najbolji, aplaudiraju mu da bi mogli da opljačkaju ono što je on zaplenio boreći se za svoje mesto u istoriji. Taj čovjek koji je tako ušao u politiku mora da ima niz tajkuna koji ga finansijski podržavaju, to ludilo od izbora, od svih tih borbi. Ti tajkuni su oni koji svojim ponašanjem prave taj mobing u našem socijalnom i radnom zakonodavstvu. To su oni koji izazivaju sve te frustracije koje se onda prelivaju kao agresije u porodicu, na stadione i sve ostalo. A iza svega toga stoji strani ambasador koji sve to drži. Tajkune drži na listi crnoj, ako neće da slušaju, onda će im zapleniti kapital koji je uglavnom na zapadu. A političare drži na listi da kaže, slušajte, obično ih ima i za neko krivično delo u fioci, ali isto tako kaže, pa dobro, ako niste kooperativni, ima ko hoće bude kooperativan. Ima neki drugi sa kojima ćemo se dogovoriti da on u koaliciji napravi vlast koju vi nećete moći. Znači, taj sistem je to što... Ja sad sam apstraktno pokušao da objasnim da od trenutka kada na izborima vi date lideru da odlučuje ko će biti na listi, a taj lider ode pa se dogovori u ambasadi stranoj da li će biti sutra premijer ili neće, u isto vreme plati preskupu kampanju parama tajkuna, mi smo tad napravili situaciju koja će dovesti čovjeka da 14 sati radi za koru hleba i kad dođe kući da agresiju istovari na svoju porodicu, a u isto vreme da ta deca uopšte ne znaju kakvi to ljudi treba da budu u budućnosti. Gospodine Glišiću, gledamo vesti pa nastavljamo dalje. Pričamo, napravimo zaključak o izborima u Aranđelovcu. Poštovani gledalci, vreme za najvažnije vesti iz zemlje i sveta.